Evo nas ponovo u studiju, dragi gledaoci. Danas je sa nama Gligorije Ničić, mladi, talentovani umetnik, muzičar. Gligorije, dobar dan, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Hoćeš da nam kažeš za početak par reći o sebi, odakle dolaziš, čime se baviš i šta je povod tvoja nova pesma, naravno, ali ajde ti izvoli. Pa da, evo ja sam Gligorije Ničić, dolazim iz Beograda, imam 18 godina i bavim se muzikom. Malte ne sam u muzici jako dugo, ali da kažem da se intenzivno bavim muzikom nekih 2 godine. Kad sam krenuo da radim na svom pevanju, kad sam krenuo da idem u školu pevanja, da učim, da sviram. To jest da se vraćam polako u te muzičke vode kad sam krenuo da sviram klavir, gitaru i ostalo. Ali da, evo imam, radim na svojim pesmama, pišem tekstove, muziku. Služim se gitarom i klavirom, pevam i nekako sad, evo, krenuo sam u skorije vreme da se bavim i produkcijom, da učim da radim u jednom produkcijskom programu za Ableton je u pitanju, tako da, eto, u tome sam, da kažem, sada jako već intenzivno radim na svojim pesmama i otprilike to je ukratko. Sjajno, pa čujem ti imaš divnu ekipu oko sebe. Taman ste se nekako složili i podelili da svako radi tačno onaj deo posla koji je potrebno da se napravi jedna celina, ili tako? Tako je. Svi u mojoj ekipi su meni pre svega jako dobri prijatelji, vrlo smo bliski međusobno i slažemo se. Uvijek izaberemo neki, nađemo kompromis i zajednički jezik. I nekako smo svi kreativni i radimo, to je naravno ekipa iz AK Sound Studija i moja video ekipa, Retkost Digital Studio je u pitanju, sa kojima radim već evo od mog samog starta. Sve pesme sam uradio sa njima, krenuli smo prvo sa nekim muzičkim kaverima, da snimamo spotove. Moj prijatelj Jovan Kovačević, koji se bavi videoprodukcijom i montažom, uz pomoć Nauma Todorovića i Ognjena Ađančića iz Retkost Digital Studija. I naravno, što se tiče snimanja audio AK Sound Studio, Aleksandar Kovačević, koji mi radi aranžmane, mix, master i ostalo, i njegova supruga Slađana Kovačević, koja mi naravno pomaže oko pevanja, tekstova i tu je za sve što treba, tako da svi zajedno... Divota. Da, svako radi nešto, podeljeni smo i činimo tako jedan tim i super sarađujemo. Celo pakovanje, da. Odlično. Izašla je nedavno tvoja druga pesma, ima ih ukupno 2. Pa ja predlažem da za početak, pre nego što nastavimo razgovor, čujemo jednu od pesama. Bilo je leto, pakleno leto, noći su duge, a vreo je beton. Jedino ti si pokvarila sve to, kada si došla i rekla mi. Tako sam sedeo jednoga dana, na mali klupi ispred moga stana, kada si prišla i rekla mi čao, imaš li upaljač i da li se znamo. I to je bilo to, ja sam se zaljubio, posle toga dana sav sam se pogubio. Dao joj upaljač, a ona se zahvalila, bacila mi pogled i kratko poljubila. Svet mi se okrenuo skroz na glavačke, od sreće sam Boga mi počeo da skačem. I taj je trenutak njene pažnje doveo do toga da vam ovo kažem. A ja sam zaljubljen, mi je povućen, još uvek leto je, partije se uveče, a ja ne izlazim od tebi, razmišljam kao opijen sam. A ja sam zaljubljen, mi je povućen, još uvek leto je, partije se uveče, a ja ne izlazim od tebi, razmišljam kao opijen sam. Me greje, koža mi gori, pratim na Instagramu šta kačiš na story, vidim i Budvu i Herceg Novi, odlazim tamo i upada
sam u roaming, to je to. Ja stigao na more, druženje i kupanje sve do zore. Šaljem ti poruku, ej ćao mala, svrati na kafu do apartmana. Došla je na kafu, kaže pije slatko, držim je za ruku, pogledi na svuku. Gledam je u oči, a vreme je stalo, rekla mi je priđi bliže bre budalo. Priđi mi budalo. Tako smo se ljubili i malo smo se grlili, u moru se kupali, jedno drugom dopali. I tako je trajalo, a sunce je pržilo, dok u Beogradu asfalt se ljuštio. A ja sam zaljubljen, um mi je povućen, još uvek leto je, partije se uveče, a ja ne izlazim od tebi i razmišljam kao opijen sam. A ja sam zaljubljen, um mi je povućen, još uvek leto je, partije se uveče, a ja ne izlazim od tebi i razmišljam kao opijen sam. Bravo, super je spot. Kako si ti zadovoljan i kakve su reakcije publike, kakvi su pregledi na YouTube-u? Jel su tvoje očekivanja zadovoljene? Pa ova pesma je sama po sebi onako vesela pesma, pozitivna, jedna prava letnja pesma koju sam napisao u to doba, bio je jun. Ja sam zadovoljan kako je sve ispalo, spot, organizacija, celokupan projekat je jako lepo ispao. Pošto je moja prva pesma, nisam ni očekivao da će sada oboriti neke rekorde ili ostalo. Međutim, jako sam ponosan na nju zato što je prva moja izbačena pesma i predstavlja nekako moj početak i taj period kada sam bio na moru i celu tu priču. Tako da, ja sam zadovoljan celokupno ovom pesmom, tako da super, super je. I generalno sam nailazio na pozitivne komentare. Bravo. A gde nalaziš inspiraciju? Jesi se odlučio za neki određen pravac ili to onako ide spontano, pa sad da li je u pitanju balada ili brža pesma ili kako si to podelio? Inspiraciju nalazim uglavnom iz nekih situacija koje su mi se dešavale ili koje mi se dešavaju ili se dešavaju u mom okruženju. Tako da, spontano znači? Spontano, sasvim spontano i u zavisnosti od toga šta ja radim i od mog raspoloženja. Nekada sam u određenom raspoloženju, pišem određene pesme, sve zavisi kako se ja osjećam, ali generalno sam usmeren ka nekom pop zvuku, nekom zapadnom R&B zvuku i sada u posljednje vreme dosta ka modernom, nekom malo komercijalnijem zvuku, tako da generalno zavisi, ali pokušavam da uklopim. Da, meni se mnogo sviđa, moram da priznam, ovaj sad prvi što sam videla i jedva čekam sad da pogledamo i spot za sljedeću pesmu. Život sveti, a ti i ja, sve smo mogli samo nebo zna. I da te opet sretnem, znao bih ja tad, da si jedna jedina. Tu negdje čuvam te, i dok sanjam još si tako blizu, sa jutrom pitam se koga još to snovi tako grizu. Jer ti i ja sve smo mogli, samo nebo zna. I da te opet sretnem, rekao bih ti tad, da si jedna jedina. Vrati mi se mila, još sam željan da ti kosu mrzim i na tvoje rame
kao nekad nežno glavu spustim, fali mi da znam, fali mi da znam, a ti mi da me pogledaš, laž me opraštaš, dan mi nekad prođe, ali noć ko da se meni sveti, sve ću da ti dam, i sve će moje grehe vrag odneti, pogledaj me sad. Ja sam drugi čovek, tebi pokora. Blizu se jutrom pitam se, koga još to snovi tako grizu, jer ti i ja sve smo mogli, samo nebo zna. I da te opet sretnem, rekao bih ti tad da si jedna jedina. Vrati mi se mila, još sam željan da ti kosu mrzim i na tvoje rame kao nekad nežno glavu spustim, fali mi da znam, fali mi da znam, a ti mi da me pogledaš, laž me opraštaš, dan mi nekad prođe, ali noć ko da se meni sveti, sve ću da ti dam, i sve će moje grehe vrag odneti, pogledaj me sad, ja sam drugi čovek, tebi pokora. Bravo, ovog puta malo laganiji ritam, a zaista sjajna i druga pesma. Pa da čujemo i kakvi su planovi i kada su u pitanju nastupi, možda neka takmičenja, festivali i slično. Pa trenutno nastupi su malo na stand-by-u, radi se više na pesmama. Fokusirani smo da izbacimo što više pesama u nekom narednom periodu, da se malo na neki način, da se publika upozna sa mnom i sa mojim radom, a nastupe svakako da planiram u nekoj malo daljoj budućnosti i možda čak i neka takmičenje, tako da bitno je samo da konstantno radim i da budem spreman i pravo vreme će doći. Da, znaš šta, lep si ko lutka, talentovan si definitivno, tako da sam ja potpuno sigurna da ćeš ti da osvojiš srca publike, naročito ženskog dela. I želim ti puno uspeha, naravno, da zacrtaš i da ostvariš sve što si zamislio. Vidimo se, ja se nadam, uskoro sa još puno pesama, ako ne i sa snimljenim albumom. Čujem i da imaš neki duet u planu, pa ćeš nam doći sa svojim drugarom da predstavimo i tu pesmu. U svakom slučaju, hvala što si bio gost emisije Dunavskog podne. Hvala što si došao i šta ti kažem, osim srećno i vidimo se. Hvala.